Dobro jutro, razgibavanje. Danas u malo... u malo drugačijem ritmu. Mare je danas sprečen da dođe, ali uz kvalitetne, vrhunske goste emisija može da se izvuče. Naravno, mi njih nismo uspeli da dovedemo. Tu su dvojica drugih. Siniša Ubović i Filip, kako beše? Ugrenović. Ugrenović. Dobro jutro, braćo moja. Hvala što ste došli da spasite ovaj dan, ovu emisiju. Lepo od vas. Jeste li mi dobro? Dobro jutro. Dobro. Vidao sam juče Velja Ilić je bio umeđu nama. Stvarno? Jesi ga vidao, bre, čovječe. Ali nešto razomljen studio. Pun mi je više vas, komičara, bre. Ajde. Ne, pominjam zato što Siniša i ja smo nekad radili jednu komercijalnu predstavu Indeksovog pozorišta gde je on tumačio lik Velje Ilića. Koji sam sad nadogradio u ovaj. Divno, divno jutro. Ja sam razmišljao kao kako i zašto da... Da vas pozovem. Da vas pozovem. Kako da opravdam ovaj... Jer vi ste mi bili na vrhu spiska... Za opravdu, da, da. Ne, spisak se zove najgori mogući scenarij. Da, da, da. Za petak. I došlo je do toga da pozovem vas dvojicu na kafu. Onda sam razmišljao šta je zajedničko. I shvatio sam, jedan od vas dvojice život gleda vedro, odabrao je da ga tako posmatra, iako nijednog od vas dvojice život nije mazio, čak bih mogao da kažem i da vas je malo zlostavljao. E, i onda sam pomislio, jedan gleda vedro, drugi gleda malo tmurnije. Neću da otkrivam ko je ko, ali zašto Filip je tako tmurni? Mislim sam da ću da kažeš, jedan život gleda vedro, a drugi se samo tako oblači. Kao, znaš, ili tako nešto. Znam da ću da me prozivaš za crveni sako. Ne, emisija je tek počela, prosto pustit ću publiku da im se oči naviknu na tvoj styling. Kako da ti kažem, kakva je emisija, tako mi Zdravko Čolić. To je to, to je taj styling, Zdravko Čolić. Kakav ti je sako, takav ti je... Takav ti je život. Zdravko. Da. Zdravko. O, dobro. Kakve su mu misli, život mu je odličan. Bukvalo. Šta ste još da mi vidiš? E, ne, hteo sam da kažem, dakle, sa nama su istaknuti glumac i čovek koji širi jednu pozitivu. To sam hteo možda malo kasnije u jednom delu emisije. Da nam kažeš, Siniša, brate, pošto vidim imaš stalno ove radionice, kako se vedrije živi, kako malo da nabacimo osmeh. Mnogo smo otišli u neki down, u neku depresiju od našeg predsjednika. Ajde, nećemo o politici, ali generalno, juče pratim vesti, opet neko ubistvo, 13-godišnji dečak ubio najboljeg druga. Znaš, neke stvari koje su prilično mračne, a opet mi se bavimo nečim vedrim humorom, trudimo se da ljudima nabacimo osmeh na lice, jel? Pa to je zapravo pitanje za obojicu, kako se borite. Znam za Filipa da malo negativnije gleda na život, ali... Pa, razumeš me što hoću da kažem. Znam, uvek je, a zašto, brate? Prosto to je u stvari pitanje za Sinišu. Bavit ćemo se i time danas u toku emisije ko gde nastupa, ko koga može gde da gleda. Eto, tako da reč dajem vama. Izvolite. A već krećemo. Počeli smo. Ovo se snima. Blizu smo reklama. Ne, rekao si kao ide najava, pa posle ja sam mislio da će to da krene kasnije. Misliš da je ovo bio briefing? Da, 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 kao uvod. Pa znaš šta da ti kažem, ja mislim da generalno, eto, i ja sam se bavio malo tim komičarskim u jednoj fazi svog života i mislim da negde je taj komičan pristup praktično od suštinske važnosti da jednostavno možemo da preživimo sve te stvari. I kada imamo taj neki otklon u tom smislu, mnogo nam je lakše. Ali to ne znači da kao, ako jeste tako, da moram da se sad ja okrenem na tu stranu i da uđem u to crnilo. Nego ajde kroz taj neki humor da skapiram... Tiše, bre, ljudi, tiše! Emisija ide uživo. Da skapiram u stvari... Čovjek priča kako da budete vedri. Sad, gde sam stavio? Ti glasni, izvini. E, ali suština je stvarno da uz taj humor negde mislim da prevazilazimo neke situacije. U kom smislu? Što nekada, kada bismo samo malo se osvrnuli unazad i kada bismo videli kako su neke stvarno najteže stvari u našem životu danas vrlo često komične, ne pričam sad o nekim tragedijama, ali suštinski nešto što nam se dešavalo, oko čega smo se mnogo nervirali i što nam je stvaralo veliki problem, danas kad pogledam, kažem, čovječe, pa je moguće da je to bilo tako. Evo, pre neki dan smo Mare i ja ovde u emisiji, pominjali smo nešto i njemu i meni je otac preminuo. I nešto smo kroz neke šaljeve, ja sam opisivo kroz šta sam prolazio kad sam išao da dogovorimo tu sahranu i to. I to je komična je priča zapravo iz ugla nekoliko godina kasnije. Pa da, znaš,
I onda su krenuli komentari, jao, kako možete da se zezate na... Pa vidi, to nije nikakvo nepoštovanje ili omalovažavanje. Moj mozak ima odbrambeni sistem koji okrene na humor. Pa verovatno sad je u nekom ono, ne znam, ispred streljačkog voda bi možda bacio i neku foru za kraj, čisto da se ispišem. Brate, misliš šta da ti kažem, ono, kad je meni umro tata, kao, i to je bilo posle mame, ja sam jedinac. Sad ljudi, znaš, dolaze to na sahranu kao da te nešto uteše, ovo ono, dolazi čovjek i sad naravno sahrana je, nemaš pojma ko je, samo se tu pojavio, znaš da je neki prijatelj, neki rođak, možda, ne znam šta već, i kaže, sad, tu čuvenu rečenicu, Filipe, samo da znaš, uvek je najbitnije da ide redom. Rekao, pa ne isplati mi se, ja sam sljedeći. Mislim, znaš kao, da, i ljudi se smeju okolo, šta da ti kažem, pa, znaš, dobro, mislim, dobro. To je pozdrav za možda rođaka, ne znam, tako da, u tim situacijama si stvarno čovjek izbori tako. Što bi rekla baba, samo neke random. Samo neke random, da. Moja baba i dalje žive, znači kao. E, to vidiš, ona se na, gledate, kaže, pa nešto si mi ugledao. Malo si mi. Ne, dobro, vidi i sinoć, evo, sinoć smo imali nastup u Ben Akibi. Odlično, hvala publici, divno je bilo, došli su da vide to Darko Mitrović, Srđan Jovanović, to im je bilo zanimljivo. Prvo, sjajni momci, Lazar i Marko, koji su nam otvarali, Marko Milošević, zamisli, kolega glumac Marko Milošević, nije Slobin unuk, proverili smo, i Lazar Senić su briljirali Mlade nade. A Dare upravo ima taj deo gdje priča o smrti bivše žene, znaš, i ima taj deo kao ko je sljedeći, i znaš, publika gleda i kao uf, ali odličan je bit, i preveo si neku tugu u neki humor koji sad nekako lekovit je i tebi dok pričaš na sceni, jel? Tako da taj moment je super. I ajde, kad smo već napravili tu pauzu sa stand-up komedijom i sa nastupima, ja negde svaki put kad idem na nastup imam taj osjećaj, jao, jel može ovo se otkaže. Ne mogu da izlazim na scenu, stresno mi je, to me sad remeti iz ovog mog mira. I onda izađeš i evo, sinoć isto ta razmena energije, to zezanje ponesete. Sad bi odmah još jedno video odigram, ako može. Znaš, onda ne možeš ni da zaspiš posle toga. Negde treba da zapravo budeš zadovoljan što imaš tu priliku da se napuniš tim baterijama, jel? Jeste, pa evo sad... snijem jedan kviz i snimanja su 9 ujutru do 9 uveče, znači naravno kako ti ide na televiziji, i onda je u 9 nastup. I pre dva dana sam imao taj maraton, došao sam ispijen, znači gotov, i izašao sam, imao sam taj stav jer je to bilo, i nastup je bio brutalan, pritom crni humor, jer ljudi kao, ne možemo da vredimo šta je stav, rekao, nemam inače, ostavite me na mir. I stvarno je bilo dobro i vratilo mi je tu energiju, naravno došao sam kući i spavao 10 sati, ali... Vidiš, to je rado, slušao sam, pominjao sam juče, kod Joe Rogana je bio neki doktor koji je objašnjavao kao, koliko je san važan, i kaže, ali šta je s ovima koji kažu mogu 5-6 sati? Kaže, znaš koliko procentualno na celoj planeti imaš tih koji mogu i da bez nikakvih posljedica, kao ikakvih posljedica, koliko? 0%. Da. Može, ima 10 ljudi koji imaju taj sklop nečega da mogu da izguraju sa 5 sati sna. Ja vidim da ne mogu. Imaju ljudi koji mogu da, kako beše, 140 minuta za 3 dana, kako? 140 minuta čega? Da spavaju? Da, sna za 3 dana. Ba nešto rekao. Vučić. Sat i 40 je spavao naš predsjednik, ali dobro. Nisi dodao. Njega trenutno. Preparo sam sa cifrom, da. E, pa ja mislim, znaš šta, kad ga pomenu već, gde ga pomenu, on dosta se mrači. Ja sad kako vidim, i meni recimo, eto, to je recimo pitanje za obojicu, možda ti kao komičar ne želiš da neko tako... Juče smo pričali šta bi on drugo mogao da radi, pa je bilo da drži govore na sahranama, ali ništa u industriji zabave. Jel? Ja negde mislim da to ostavlja posljedice na ta vrsta da sve je crno. I kad ti kao neko ko bi trebalo da kao predsjednik da malo obodiš, ajmo ljudi, idemo malo nešto da uradimo, ubite se. Znaš, pričali smo kako bi izgledalo da je on pilot. Znaš, da ti se on obrati. Pa to je stand-up tipično. Nešto ne radi nam jedan motor, ja sam malo depresivan, valjda ćemo stići do Amerike. Znaš, majstore, puštaj me, izlazim napolje. Pa ne znam, kako se boriti sa tim? Dakle, depresija, šta je to? Kako se boriti sa tim? Melankolija? Sa tim nastupima ili kako se boriti? Ne, sa nastupima to okreneš, promeniš i gažeš. Pa to, da. Ali kako čovek koji ima, ajde, eto, uzmimo njega sad kao predsednika, ali kao individua. Kako neko ko se tako osjeća, ne mora to da bude predsjednik, neko drugi,
ko se tako osjeća, ne mogu, mrzi me. Sad je to stvarno, sad možemo i malo da posmatramo iz neke druge perspektive. Pitanje je da li se on stvarno tako osjeća ili je to predstava koja se igra... Uzmimo, na primjer, da se neko tako osjeća. Pa da se neko tako osjeća, neko ko se stvarno tako osjeća i kome je stvarno godinama loše. Ja to kažem ljudima kada mi se obrate, traže pomoć, pa kaže ja sam nekoliko godina već u depresiji, imam strah od budućnosti, ne znam šta će biti. Zaista ta osoba treba da s nekim porazgovara, da se malo konsultuje i da vidi stvarno da joj se pomogne. Ali ako je to neka predstava koja se igra, onda isto tako ta osoba treba da zna da to nije dobra predstava, da to nije dobra poruka, da to nije... To tek glumački kad gledamo i analiziramo. Ne, da, čak i to, nego prosto, mislim, ali ja ne znam koja je namera iza toga, ali ako je namera da se ljudi drže u strahu i od budućnosti i od života i od sutrašnjice i od prijatelja i od finansijskog, onda je to stvarno nešto što ne može da proizvede nikakav drugi efekat nego da bude to da budeš još depresivniji i da si još umorniji. To ti kažem, znaš, evo, ajde, ako već pominjemo njega, ako ti izađeš i kažeš ovu zimu, ako preživimo, a sljedeću nema niko da ostane, nekako ne... Ali mislim da se tu koristi jedan drugi narativ i prosto jedna druga poruka, a to je, ljudi, bit će užasno. I sve što bude malo bolje od toga je praktično moj plus. Jeste, i naš plus i mi smo uspeli i mi smo bolje. U njegovom slučaju bolje. On... Ali, znaš šta je tu sad sve? Znaš, mi smo kao narod toliko u toj političkoj priči, znaš, preko 30, ja lično preko 30 godina, znači ono od šetanja 90-ih, pa ne znam ja do danas, ti vidiš da se suštinski politički ništa ne menja. Ja sam u dva, tri navrata u toj fazi ulazio bukvalno to da sam se bukvalno samo tim bavio. Jao, šta će biti, šta će biti. I onda shvatiš u stvari da samo kad osjetim da me je to uvuklo do te mere, kažem čekaj bre Siniša, ovo stvarno nije normalno, zato što ti, znači, tvoj zadatak je nekako da igraš svoj život najbolje što možeš, da budeš tu za svoju porodicu, da budeš normalan, da budeš zdrav, a usput šta ja mogu u ovom sistemu da uradim, ja jedino što mogu je stvarno da odem nešto, da dam neki, znaš, da glasam, mogu da izađem, ako mislim stvarno da sam protiv nečega, da odem i da dam svoj glas, pa makar to bilo, ne znam ni ja šta, mislim, sretali smo se mnogo puta na raznim mestima. Znači, to je to. Ja ne želim prosto da se predajem tome, da budem od onih koji sede i glavnu reč vode kako ništa ne valja i da ništa ne radim po tom pitanju. Bravo, znači delanje. Bilo da je politika, bilo da je moj lični život. To je dobar životni savjet, znači od kukanja nema ničega. Selameta. Selameta. Kad smo kod salame, da vam seče malo. Ali, da, zato mi je, ja nisam baš teo, ali ti si opisao manje više i našeg predsjednika, ali i te neke ljude, znaš, imam... Prosto one koji kaže kupili su mi knjigu Kako pobediti lenjost, ali me mrzelo da pročitam. Da. Pa moraš neki korak, moraš da kreneš nešto da uradiš. A zašto sam provalio na svom ličnom primjeru? Nisam nikada to znao da je tako do pre dve godine recimo i sad kao dođe situacija, korona, sve što je pratilo koronu i znaš kao sve manje kinte, naravno manje posla, jel? I tako kad se to desilo, kao rat je u Ukrajini, pitanje je da li će se ponoviti ta situacija, jer smo svi negdje bili u tom strahu. Ja sam, kad sam vidio da je tako, samo sam rekao troši. Troši, daj, znaš kao, i stvarno tada mi je, ono što sam slušao 1000 puta, se na delu pokazalo da stvarno što više ideš protiv toga, bolje ti dolazi. Ne savjetujem nikome da troši kao budala, ali, znaš kao, mora da se ide. Ali te u stvari situacije, sad mi, znaš, sad smo se bavili jednom pričom, drugom, šta ja znam, ali suštinski ja sve to uvijek posmatram zaista sa nivoa onoga fenomena za lično, za čoveka, šta je to. Jer mene sad kao globalna situacija politička, društvena, stvarno ne, mislim, niti želim time da se bavim, niti je to moj zadatak. Moj zadatak je negde da kroz svoj rad prvo vidim kako ja mogu sebi da nekako usmerim život da bude okej, a drugo da ljudima koji dolaze na to da i njima bude lakše, ali šta je u stvari suština, zaboravio sam u ovom čitavom uvodu, šta sam teo da kažem. Više omega 3, znači treba orah jedan, laneno ulje sinično. Da, ali to kao, kad imaš taj pritisak, kad imaš te silne otpore, kada ti prosto, ti ne shvataš da ti sebe držiš zakočenog, znaš kao, znaš, taj jedan negativan odnos prema tome i to neprestano kritikovanje one neke druge strane je nešto što tebi oduzima životnu energiju. Takozvano traženje krivca van sebe. Van sebe.
Dakle, ti si jasan pobornik toga da smo mi svi kreatori svog scenarija. Šta ćeš da živiš, jel, Sinišina knjiga se zove, kako beše, promenite misli, ne, izvini. To mi je radionica, promenite misli, promenite život. Radionica se zove, promenite misli, promenite život. I kad malo uđeš u to, nije to lako. Dakle, ti sad ako izađeš sa jednom negativom, ja sam to počeo da primenjujem fenomenološki, da posmatram samog sebe i kao ček, vidi, sad si ovo, iznervirao se, sad si ovo. Evo, doneće ti, znaš, prosto kako posadiš, to će i da ti nikne. E sad, kako se izboriti na dnevnom nivou? Ja znam obojicu privatno jako dobro, iznervirate se jedan i drugi. Znači, sad je samo pitanje te reakcije, gde stati, kad reći, dobro, čekaj, sad ovo utiče na ljude oko mene, počeo sam da zračim majkom. Tako je, ali to ne možeš ako stvarno ne sagledaš sebe, ako nisi pošten prema sebi. Znaš ti, ako ja vidim stvarno čovječe, pa ovo stvarno nema smisla, ajde više, ne mogu sam sebe da slušam, da to ponavljam, to je stvarno, a to je nešto što stalno pričam, to je kao, mora čovjek da dođe do tačke da kaže, e, to je stvarno dosta, a mislim, stvarno dosta mi je mene samog, razumeš, a ne kao dosta mi je ovoga, dosta mi je, znaš. Primećujem baš kod Filipa promenu, znači u poslednjih dve godine. Filipe, evo, to je dobra prilika. Koliko sam u vezi, eto, pozdrav za devojku. Da, pozdrav za Kristinu, napravila je čoveka od tebe svaka čast. Ali i dalje se sam oblačim, da se razumijem. Da. Došao i pitao nešto za stilistu ovde. Pogledali su ga i rekli kakav stilista. Pogledaj, uklopljeno sve. Crveno na radost, što bi rekli. Ali ja sam primetio kod tebe tu jednu promenu od jedne malo veće negative ka nečem pozitivnijem i odjednom se tebi otvorilo što šta u životu. Da li je to do Kristine? Verovatno jeste, jer si ti nesposoban to sam da uradiš. Absolutno. Ali hoću da kažem da me raduje kad vidim da, znaš, neko se promenio na moje oči. Pretpostavljam da ti imaš više tih primera. Vidim da ti ljudi prilaze. Ne, ozbiljno, pitao sam neke kao, dobro, jel pomaže to? Jel rezonuje s tobom to što priča Siniša? Da, super, to pomaže. Da, znaš šta, Siniša rezonuje s nekim ko to prepozna. Počeo je o sebi u trećem lidu, odnosno je ovo sve moj, Filipe. Ali u suštini ima neki koji ima to sve, ima smisla, ima neki koji kažu šta ovaj čovjek lupa. Ovo se samo smeje i, znaš, ljudi, ako vide da si vedriji, da si nasmejaniji, to je malo problematično, naročito ovde. Znaš, jer to nekako, da, nešto nije u redu s njim ili mnogo laže ili mnogo ne znam nija šta sve, znaš. Tako da verovatno neko misli da i meni treba neko da me posmatra. Da, Siniša dođe pa plače nekom. Da. Pa vidi, ali jeste, to je ono što ljudi pomisle. Ali znaš kako ti kao živiš ovaj život, ja živim ovde, ja imam gubitke i ja sam izgubio neke bitne ljude i ja prolazim kroz krize, imam dva velika sina, razumeš, oni imaju svoje puteve. Sve, razumeš, znači, zamisli kao da nemam tu vrstu izazova. Zato kažem, znaš, često ljudi koji te ne poznaju, kažu, to je on uvek tako vesel. Da, nije druž uvek tako vesel, on je odabrao da se sa problemima, sa osmehom. Ali da ti kažem, evo, na primjer, mogu da budem tužan, nezadovoljan, pa ja tebe kad vidim, pa mi ćemo da se nasmejemo, znači, ja sam radostan što te vidim, ja sam radostan kad vidim ljude, zaista, ali ne, znači, moje trenutno stanje ne treba da bude nešto što će sada da dođe do njega i da sad i njega omračim. Evo, znaš, ti imaš ljude koji idu i samo kukaju. I ti kad vidiš te ljude, kako se ti osjećaš? Ja prosto biram, ali to mi je od uvek bio neki mehanizam. Znači, zato što ću razmeniti s nekim ko mi je drag, s kojim, pa čovječe, zašto bismo samo, i pričat ćemo mi, ti i ja kad sednemo, pričamo i ovome i onome, ali to ne znači da nemam potrebu da stvarno kažem i da ti pokažem svojim prisustvom da mi je drago što te vidim. Znaš te problem, kao u Evropi, ajde sada da govorimo generalno u Evropi, ali u judeo-hrišćanskoj kulturi, postoje dve vrste ljudi, jedne su malo hladniji, zatvoreni i ostalo, a mi zovemo ih Slovenci. A mi malo južniji ljudi, ono, Španija, Italija, Grčka, sve to, mi smo strastveniji, znaš. Sada Srbija je tu jedina... Mediteranski tip. Da. Srbija je tu jedina zemlja u kojoj smo kao to strastveniji, a imamo neke rečenice i neke stavove tipa, e, dobar je on čovek, muči se. Da, znaš kao, ili tako nešto što nam je ostalo, verovatno, iz nekih starih mitova prošlosti, koji je jedan potpuno pogrešan stav, koji nas je nekako dugo držao. I sad kad se družim sa klincima ili kada dođu na nastupe klinci, kad pričam sa njima, to je potpuno neki drugačiji mindset. I kao konačno vidim da se menja sveta. Da, zašto? Da. Pa vidiš da na to i politika i predsednik i on udara, da je izmučen, umoran, neispavan, ne stiže, ali trudno.
trudi se, znaš, kog iga Moravac neki, nekako to je pojam, znaš, nije to dobro, daj, ono, živi, kao ja bi umro za, nemoj, živi za zemlju, za decu, za šta god, ali živi, da vide da treba živeti, a ne ući u depu. Da, pa stvarno bi, mislim, zaista je značajno kad znaš da je pred tobom neko ko te vodi, koji ima životnu energiju, koji ima životnu potrebu da... Tako da mislim da je to dobra poruka i za ljude koji planiraju tu vrstu prezentacije i svega, da zaista razmisle malo o tome šta je poruka. Ali opet ne znam, znaš, to je stvarno pitanje, ja zaista se ne bavim sada uopšte profilisanjem bilo koga, nego samo pitanje da mi razmišljamo zaista o onome, sad da li vidim nekog na televiziji, da li vidim nekog privatno, da gledam i da stvarno se pitam da se meni dopada ovaj način. Ako je to način koji mi se dopada, super čovječe, to je nešto što ja stvarno želim, od toga se dobro osjećam, voleo bih da imam i ja te kvalitete. Ako je to nešto što se meni ne dopada, što mene dovodi do problema, do čabra, čovječe, kažem, pa znaš šta, ovo nije dobar model da se ponašam ja na taj način. E, to je ono pitanje kad gledaš, ne znam, ovi reality gde nije problem u formatu što je to reality, nego je problem što se ono ubijaju, bodu, grizu, svađaju i ti posle 5 minuta samo tog tona, to već deluje na tebe da i ti si nešto bi... Pa jeste, znaš, i mislim stvarno, znaš, priča se puno o tome, ali zaista, kad ti hteo, ne hteo, ne znam, mislim, mi pričamo sada o običnim ljudima koji zaista ne mogu sebi da priušte mnogo toga, verovatno u životu, ono, veliki broj ljudi, koji prosto je prinuđen, nemoš šta ni da radi, on gleda to, nemoš ti sad njega da osvešćuješ i da mu kažeš, znaš šta, nije dobro da gledaš to. Prosto to je to, to se gleda, ali to nije više samo reality, to je bukvalno svaka emisija je senzacija neka, svaka emisija je da se dovede gost i da se taj gost isprovocira do te mere, znaš kao, pa što me zoveš, čovječe, ako treba ja da budem ovde na nekoj optuženičkoj klupi ili da od mene praviš neku, znaš, sad, ne znam, sad, kao, i u studiju ulazi i Sinišina bivša devojka, ali ja sam Rašanje Čoveče. Da. Znaš, kao, ili... To. Koja se maskirala u Filipu Grenoviću. Nikada ne biste provalili. Kao, pa, taj crveni sako te odao lutko, znaš. A, da. A šta je rekla kad je progovorila to? Foto, video. Foto, šokantno. Ali sve mora da bude šokantno. Zašto mora da bude šokantno, mislim? Pa ne znam, zato što se ljudi lože, odnosno neke statistike verovatno kažu, ali kada bi ti sad njima servirao nešto drugo i kažeš, dobro, nema više toga, evo vam sad nešto kulturiška, imate neku alternativu, ajte malo napolje, idite, dišite, šetajte, razmišljajte, ne znam, pričajte među sobom, pusti taj telefon. Znaš u čemu je problem sa zadrugom? Zato što se Željko Mitrović, sad, može to da se nekome svidi ili ne, ali Ž se ozbiljno bavio tim projektom. Znaš, kao, sa te strane on je zaista uložio sve što je radio ikada na televiziji da bi napravio da taj projekat valja u njegovom svetu. I ljudi su to prihvatili. Kao, sad je to potpuno suprotnost, ali je princip isti. Bjela je ceo svoj život radio ono što je radio, onda je napravio senke i sve svoje znanje je stavio u to. Znači, to su ljudi koji to radi. Stvarno sa senkama je pokidao i šerove i sve ostalo. Međutim, nekako u tom javnom prostoru, u medijima i sve to, ljudi koji se bave kulturom nekako kao da kažu aha, on ima novu knjigu, ajde to ćemo sada da popričamo i to samo tako prođe. Ne unese se ta energija da se to na neki drugi način... Znam, ali čekaj bre, stani, porediš ono reality sa Bijelinim radom. Ne poredim reality, nego samo tu postavku stvari. Mehanizam, ne, jasno mi je. Vidi, ova jeste uložio sve, ali nije sad pitanje da li je dobra scenografija i da li se dronom vidi svemira i ne znam kako to izgleda, nego što ti tamo imaš ljude koji se ubijaju. Ali pazi, ja znam tebe, znači sad ovo moram da otkrijem ljudima. Ti ćeš da odeš kući, da spavaš i ostalo i već od 5-6 popodne... Ne znaš me, ja ne spavam uopšte ko predsjednik. Od 5-6 popodne ja znam da ti spremaš šta bi mogao sutra da pričam u razgibavanju. Jer ljudi su u fazonu kao, dođe ovako pričati. Ne, brate, ti spremaš. A ima emisija gdje ljudi dođu potpuno nespremni i kao nešto ću da pričam i zato je razgibavanje stovan tu gdje jeste, razumeš? Dobro, vidi, hvala ti na tome, nego hoću da kažem da je pitanje efekta, znači Bijela pravi neke serije, nešto što je ono, ostaće i za 20 godina kad gledaš te senke ili ovaj film koji ja još nisam stigao da ga pogledam, ali vidim da grabi sve nagrade. Znači, to je nešto što spada u neku kulturnu baštinu. Pa dobro, da. A ovo spada u anomaliju. Drugačije su stvari potpuno. Na kraju krajeva, ja ne bi imao ništa protiv da je takav jedan reality, ali sa ljudima koji su potpuno druge fele. Znači, sad nas trojica u nekom realityju ne bi bilo isto. Ja nemam pojma ko je u tom realityju. Stvarno nemam. Ne znam, ne. Znam da je Zorica Marković puštena na slobodu, to mi je drago, mi je draga žena, ali ostalo ne znam, stvarno. A da, neki tamo robijaju po 20 godina, već 10, koliko postoje, znaš, dakle, ono, pitanje je tog sklopa ličnosti. Lepi Mića kad je ušao u reality, bio je Lepi Mića, sad je samo Mića. Sad je prelepi.
Znaš šta, to je, mislim da se dobro ispita tržište pre nego što se nešto plasira i mislim da je to, znaš, jer ti, šta je osnovna, kao, kako je mozak naš konstruisan? Ne da nam, ono, znaš, da budemo srećni, nego da preživimo, razumeš? I on je tu da preživi i da ti pomogne da se boriš sa tim. I to izaziva ogromnu emociju. Kada se pojavi strah, to je ogromna emocija koja ostavlja utisak na tebe i samim tim kad te dodirne, to onda tebe vodi na neku stranu. Ono na čemu se zasniva veliki broj, bar ja to tako posmatram, a to je da bukvalno parališe ljude, da ih zakuca i da jednostavno ti shvatiš da je ovaj život užasan, da je ovaj život toliko težak, da su ljudi zli, da ničeg nema dobrog, da ćeš samo da vidiš, znaš, ti gledaš neke najniže ljudske strasti koje su tako, ali 98 puta dnevno tu i ti možeš da gledaš i nacionalnu televiziju, ne pričam samo frekvencije, nego i ove kao neke ozbiljne televizije, gde će isto tako da dođe i da se neka, znaš, da će se dovesti ljudi koji će zaista nekako zagaditi prostor. Da. I to je, a to je zašto? Zato što je prosto to jedan sistem u kom, čoveče, ljudi, morate da shvatite, vi ste u ogromnom problemu, mi smo, svi su protiv nas, ništa na ovom svetu ne funkcioniše, mi smo ipak najbolji, i zato nas svi mrze, ali pošto nas mrze, mi moramo stalno da budemo u nekom gardu. Zato ti kad ideš ulicom, znači ako pogledaš nekog, brate, ne znaš da li će da te zavali šamarčinu, ne znaš. Jer je sve je do te mere napeto, zato što je situacija gde god se okreneš toliko napeta. Mislim, i samo kada bismo o tome razmišljali, daj čoveče, bar ja da se umirim. Ajde ja da se umirim. Ajde ja, pa jel ja moram, jer ja zaista moram svakog da posmatram kao potencijalnu pretnju. Da li su stvarno svi ljudi pokvareni, da li će svako. Znaš te rečenice kao, ne, samo da ti zabiju nož u leđa. Pa znaš te kakva je to slika koja se u umu stvori? Ti neko zabija nož u leđa, čoveče, i ti živiš sa tom slikom, pa naravno da ćeš da budeš stalno... E, ja sam stigao samo do tog dela da prepoznam da kad sam preumoran, i onda me uhvati to, aha, evo ga, i onda kreću te. Samo sam stigao do tog dela da prepoznam i kažem, ček, ovo je sad umor, ovo sad nema veze, tu je neki oblak koji prolazi, ne vezuj se za njega, znači nisi ti, nisi taj oblak. I odmah odjednom se menja percepcija, znači, znaš, to je čovjek kad krene u, aha, Ugrenović mi radi o glavi, znam ja njega, znaš, puknete nešto i kao vidi ga, ovo je prsto s mozgom, e, tu vratiš se, reset, ček, i odmah shvatiš, ne, Fića je moj drugar, čoveče, šta ti je... Opusti se, mislim. Izvini što sam tebe uzao kao primjer drugara. Ali to mi je stalno glavi. Znaš, to mi je stalno... I super mi je što sam ovde, ali nemam šifru za ovaj kompjuter. A zato mi pričamo. Ja bi čitao neke poruke. Zašto ne pustiš neki spot? Zato se vidi da ti fali šifra. Fali mi. Kao da ti nije dodeljena. Htio sam da zovem ovog, kako se zove ovaj, što je mazno šifru, ćuti ovaj. Stalno zaboravim. Budi se. Da, ali dobro, ono što mogu na papiru da vam pokažem, dragi gledalci, a Mare mi je jutros poslao glasovnu poruku, super ćeš ti to Srki, no najavi nam Beč. Dakle, idemo u Beču, idemo u najvećeg grada s ovih prostora, XU, Beč, i pozvao bi sve Srbe, Hrvate, Bošnjake, Slovence, Crnogorce, Makedonce i ostale koji govore ovaj jezik koji se nekad zvao srpsko-hrvatski. Dakle, to je petak, 20. oktobar, 20:30. Sad treba pročitati ovu, molim te, adresu ovu, Siniša, to je na nemačkom, ti si pisan čovjek. Gudrun Strasse, 133, to je 100 i nešto. 133, da, ulaz iz... E, ulaz iz, to sam te... Iz Wilengase. Wilengase. Ulaz iz, dobro. Wilengase 2 do 4. Naći ćete to, a kaže, prodajna mesta su Spar, Kaiser Strasse 71, 7. Bezirk. Drugo prodajno mesto, kafe Blueberry, Steinbauer Gasse 12. Bezirk, Steinbauer Gasse 11, 12. Bezirk, kafe Un Cornetto, Oswald Glase, Ein. Nije Glase, Gasse. Gasse, da. Glase je već nešto drugo. Pardon, my friend. Pardon. Šuldigu bite. Dakle, to je u 12. bicirku kafe Un Cornetto, a sve to možete, znači, na ovom... Gudrun Strasse, 133, ulazi iz Wilengase 2 do 4. Dankeschön, my name. Dankeschön, bar. Kakav throwback sam imao u ZAM 98, čoveče. E, ali, znači, sve to... Fali Garmisch Parten, ali... Ajde moment, bite. Znači, sve informacije i rezervacije na razgibavaca@gmail.com. Eto, razgibavaca@gmail.com.
gmail.com. Sve je rezervacijon. Pozovite odmah. Pozovite odmah. Ko pozove odmah, može kupiti po punoj ceni. Broj karata je ograničen. Znači, pričamo nas trojica nemački kao Bata Živanović kad je bio Boki, Peter Köhler. Znači, bukvalno, nema više ni ključenci. Papa Šlogirenzi. Da. Znaš kada ga kao hajdutski cebapka, znaš kada ga objašnjava? A ne, to je... To je Gidra, da. Gidra kada Kraljević sa, Marko, da, Kraljević, Srbiša junak. Da, tako da, eto... Buzdova. Un groce buzdova. Ja, ne, dobro, meni je žao što taj nemački nisam savladao, vidim ni tebi. Ali vidiš da ti ide lepo. Ide lepo. Ja vidim. Gase, ovo. Da, gase. Šuldig. Bukvalno ti samo mala korekcija. Vidiš kako sam ti ja bukvalno dao... Ma jebe me taj, fond reči. Meni je žao, čovječe, 4 godine u srednjoj sam učio nemački. Isto. I sad kao... To je u školski sistem. Ja 10 godina sam učio nemački i sad... Ono, ali kad se nađem u situaciji, kad odem to, Beč, Cirih, negde, kad mi treba da progovorim, samo izlaze neke reči. Da. Meni je ostalo, znam da ga čitam, znam kako se čitaju slova, ali ovako što ja sve znam. I u srednjoj školi sam pisao haiku poeziju na nemačkom. Ali stvarno, izezanje za ekipu iz odeljenja. Ajde, bite. Da. Hoffentlich, ja naturlich. A, vidiš. Da, haben Freunden 83 am 1988. Mislim... To je ono, znaš, skup nemačkih reči koje znaš, ali što ne znaš. Ovo, znači, ovo je... Znaš, one reklame što su išle. Znaš što imaš potrebu, evo ti, da praviš sad cezaču, da banalizuješ i da... Ne znam, ovako dok gledam u crvenom i zamišljam ga kako priča na nemačkom, samo mi to pada. Vidim i 2 vibratora, ali to ne bih komentirao. Sad si mi podsjetio, kad smo prvi put dobili kablovsku televiziju, nije tad ni bio SBB, nego Media Plus ili tako nešto se zvalo. Pre SBB-a to nije ni postojalo, družno. Neki kanal, kako se zove, Vox ili tako nešto, i oni su uveče u 11 imali jednu devojku koja je pričala sve i svašta, i tu su više takve reklame i sve to, i ja sam stvarno kao gledao. Ne, mislim, to je jedno praktično znanje kao... Sad razumem zašto si sve to, što jesi danas. Neko će da se prepozna. Znaš zašto? Zato što 90% gledalaca... Bilo vas je više. 90% gledalaca sada gleda i kaže, ko je ovo budala? Ali 10% kaže, pametan čovjek, ja se sećam te plavuše. Znaš, sigurno ih ima. Da, 100%, pa bilo je tih momenata erotskih. Vidi, najlakše je to pustiti bez tona, pustiš nešto da džuska, mi moramo da pričamo, to je problem. Jeste. A sva trojica imamo malo, nema veze. Pa ti sad da ti kažem, ispod tog Dylan Doga 300 djavola vidi. Dobro, pošto se bliže, ja bih rekao, reklame su nam veoma blizu, jel tako? Jeste. Zaspala je ekipa tamo da ih ne diramo. Ja bih hteo samo da kažem, pošto smo već krenuli sa ovim brutalnim najavama i reklamni blok će, Filipu uskoro ide premijera njegovog stand-up showa. Smatram da je to vest od javnog značaja, kulturološki fenomen. Jeste. Pazi, neću da kažem premijera, jer izvodio sam taj tekst mali milion puta, ali kao posle 2 godine ja u Benakibi konačno ponovo imam taj solo show. I stvarno mi je drago zbog toga, koliko vidim, negde 30% karata je već otišlo, što je kao meni super, da. Odlično, ali kad budeš rekao datum, otići će još ostatak. 5%, da. 24. kamera. 24. oktobar, utorak, Benakiba. Imate na mom profilu, na Instagram profilu filip.ugrenović, pa pogledajte detalje oko rezervacije i svega, karte u prodaji. Ja se nadam da će biti puno. Zato što uželao sam se, znaš, imam često priliku da nastupam i pred punim klubom i u solo varijanti, ali baš u Akibi, u solo varijanti, pred punim klubom dugo, eto, 2 godine nisam nastupio i sad stvarno jedva čekam da tako dam sve od sebe i obući ću se još smešnije. To je takozvani aplauz na pojavu. Da. Dobro, vidi, ide ti u prilog to što sada ste na, ajde da izreklamiramo, na prvoj televiziji emisija Reci 8, vas 8 komičara. To radite ono što zapravo radite, to je kao neka reklama šta će ljudi videti u klubu, tako da... Mislim, pazi, u klubu je uvek bolje, jer je to ta intimna atmosfera gde prosto se ta energija skupi i ne može da izađe iz tog kluba, tako da treba videti kako to u klubu izgleda za one koji nisu gledali,
sad nego mislim da je većina... Ima ih veliki ovo grad. Veliki je, ono, velika je fluktacija, menjaju se ljudi ovde. To je divno. Siniša, ja sam vidio da ti imaš opet radionicu, pa će tek biti nešto u maju, je li tako? Da, imam sutra i preko sutra taj dvodnevni program Promenite misli, promenite život. Dakle, to samo radim dva puta godišnje i to je u stvari jedan sistem gdje dva dana vodim ljude kroz bukvalno korak po korak način kako da promene i pogled na život, kako da promene pogled na sebe, kako da se vrate u tu neku sopstvenu snagu, kako da ojačaju samopouzdanje, da znaju u kom pravcu žele da idu. Dakle, za one ljude koji jednostavno se sad nalaze na nekoj tački preokreta i ne znaju možda na koju stranu da krenu, to je ono neki ovaj, po meni, meni lično je to program koji je za mene bio prekretnica u životu još davne 2010. I tad sam i poželeo i da ga donesem na ove prostore i od tad ga radim i eto, to je nešto što je... Vidi, taj sistem funkcioniše, pa bilo da je to Siniša Ubović, Luisa Hay, što je taj sistem, da li je ovaj pokojni Bože, kako se zove, Wayne Dyer, ili Vadim Zeland, ili Joe Dispenza, ili šta god, znaš, ova je doktor, ova je naučnik, ova je ono, nađi, ili neko mi religija pomogne, okej, znači nađe mu taj smira i nađe mu to. Pa to je bukvalno, to si rekao ključno, znaš, ako čovjek možda nađe mir, znaš, ako tebi to donosi mir, to znači da je to dobra stvar za tebe. Ako si ti uznemiren i kroz tu prizmu tog rada na sebi posmatraš druge i neprestano njih osuđuješ, znači da opet u tebi nije nešto posloženo kako treba. I vidi, za mene je miran čovjek onaj, recimo, ljudi koji su u nečemu, ne znam, da li je to religija ili je Herbalife, ovo i što mu dođe nekad isto, ali, znaš, gledaju kao što, recimo, evo, ja sam biljojed, ja se trudim da ne pokušam, ja hoću ljudima da predstavim, ali nikog nisam uspio, moraš da jedeš, umrećeš ako ovo ti je zdravije. Ne, digao sam ruke od toga. Znači, ja smatram da je miran onaj koji nema potrebu, njegov mir ne zavisi od toga da li ćemo svi u prostoriji da verujemo u to što on veruje. Da li su to Scientologija ili je, ne znam, deda mrazologija. Negde smatram da je to kao mir tvoj lični i ne mogu ja da ga poremetim. Šta god ja rekao, to je glupo što ti radim dobro. Znaš, to je to kao, stvarno da razmišljaš o sebi sa malo višeg nekog aspekta. Čovječe, da li ovo što radim, da li ovo što govorim, da li sam ja bolji čovek time, da li sam ja bolja osoba, da li sam ja kvalitetnija ličnost. Mislim, znaš, ako nemaš to kao neki postulat koji tebe vodi, stvarno si u problemu i to nema veze ni sa religijom, ni sa bilo čim. Možda pripadaš bilo kome, ali ako si ti na nivou nekog ljudskosti, imaš potrebu da se stvarno razvijaš kao čovek, da vidiš dobro u drugima, da podržiš druge, ja mislim da je to ispravan put. Sve što je u suprotnosti sa tim, znači govori o tome da negde u tebi postoji neki ozbiljan bug koji možeš, imaš priliku uvek da otkloniš. Ako želiš time da se baviš. To je pitanje. Ali mnogi ne žele. Da li ima još karata za tvoju radionicu sutra i preko? Ja mislim da smo popunjeni, mislim da možda ima još jedno mesto. Još možda ima jedno mesto. Zato što je to, ograničeni smo prostorom u kom radimo. Jasno. Tako da na mom sajtu sinišaubović.com ili na Instagramu mogu da vide kako mogu da saznaju. Ali to sad ja u ovom trenutku ne mogu da kažem. Dobro. Biće, znači, još jednom... U maju 2024. Dobro, ništa. Ko bude hteo da se promeni. A biće i prilike da neku od tvojih knjiga pročitaju, pa mogu da nađu. Tako je. Znaš, najbolje je kad mi napišu, Siniša, gde mogu da nabavim vašu knjigu? U pekari. Zaista se pitan kako da odgovorim. Onda razmišljam da ljudi verovatno traže prosto lakši način da dođu do mesta tačno gde to može da se... Nije, traže neku vrstu kontakta. Ili možda kontakt. Znaš, ako ti sad imaš ovakav plakat i piše i mesto i vreme i sve, i onda ti neko piše komentar na taj plakat koji objaviš na Instagram, legendo gde se kupuju karte. Da. Znači, rezervacije, informacije... Da. Ok, odgovoriš. Moguće. Ili ono, ne znam, gostujem u Kragujevcu, a kad ćeš u... pa sad... To je najbolje, da. Gostom u Kragujevcu, kačeš u Kruševac, pa zar nije to to? Da. Dobro, nećeš ni u Kragujevcu, ni u Kruševac. Meni na radionicu dođu ljudi, znači kad ovu radionicu radim, dođu naši ljudi koji žive po celoj Evropi. Dakle, tu bude pola ljudi koji su iz Beograda ili tu negde bliže okoline, pola ljudi je iz nekih potpuno drugih gradova. I onda kad mi se neko javi, znaš, kao iz Mladenovca, kače, zašto ne organizujete i kod nas, kao zašto nas stalno zaobilazite? Ima tu jedan prostor, baš blizu moje kuće.
Neža, ali kao naš ljudi, ali šta je tam, to je metafora stvarno toga. Pa kao naš, bio bi mi mnogo život lakši kad bi to bilo kod mene ovdje, kad bi baš bilo tu. Ti da postaviš uslove pod kojima će tvoj život da bude bolji. Znaš, čovječe dođe i da šta je. Vidi, išao sam kod sjajnog jednog doktora za kičmu koji mi je dao neke odlične vežbe i rekao, vidi, ali ne postoji taj doktor koji će tebi, ako ti ne vežbaš svaki dan, moći da pomogne. Znači, ako ti ne preuzmeš odgovornost da ono šta god daje, jel? Tako da svi imamo mogućnost izbora, ali i snosimo posljedice svog odevanja u Grenoviću. Da li mislim da možemo na reklame, režija? Buđenje. Možemo, jel tako? Hvala lepo. Idemo na kratke reklame, pa se vidimo za jedno desetak minuta. Ne menjajte kanal. 629-69. Dobro, evo, vratili smo se. Hvala što ste još tu. Hvala gostima što su još uvek tu. Zamenio sam računar. I ja se izvinjavam u ime gostiju. Hvala Maretu što nije tu, pa smo mi tu. Ne, dobro, vi ste dobrodošli kad je Mare tu. Naravno, vi ste danas tu da meni pomognete. A uspeo sam da otvorim i poruke. I kao što smo očekivali, ima i pohvala, ima i kritika. Evo, Nada kaže, dobro jutro, gosti odlični, ali Srđane, sve pohvale za tebe. Od kad si u emisiji, pratim od radijskih dana, emisija ima posebnu dimenziju. Hvala, ovo je dvodimenzionalna emisija danas. Malo, ali dobro, hvale, divni gosti, veliki pozdrav, sve najbolje, kaže Mirjana. Igor kaže, dobra Maja, Dylan Dog za tebe, Filipe. Hvala. Ne pominje Sako. Vučić je osnivač novog pravca Stand Up Depresija. Može, tu imamo i našeg drugara Branka da se pridruži. Evo, pominju, kaže, pričaš o Vučićevoj depresiji, a nastupaš sa Brankom. Brat Branko Krstmanović je ostavio utisak na našu publiku. E, ali nisam ti rekao, moram sada, dok ne odemo predaleko, moja povezanost sa razgibavanjem traje mnogo dugo. Ja kad sam dobio prvi zvanični ono posao gdje sam imao ugovor za stalno, sve potpisano, ovo ono, to je bilo na Radio S. I dobio sam posao da radim tamo kao producent i to je bilo istog dana kada su Darko i Marko otišli sa Radio S. Istog dana. Razumeš, tako da sam ono povezan s razgibavanjem 15 godina. Da, nadam se da ovaj tvoj dolazak, s obzirom da je Marko odmišljao, da nije neka simbolika. Ja se nadam da. E, evo, imamo jedno lepo kulturno dešavanje. Kolega glumac Matija Ristić je u Jagodini, otvorili su kulturni centar Svitac, nešto novo. I evo, podsjeća me da postoji sad prvi open mic u Jagodini. O, odlično. Tako je, znači stand-up komedija se širi, a u Jagodini će se prvi open mic, znači za ljude koji žele da pokušaju da se bave stand-up komedijom i da vide koliko ovo uopšte nije lako, to će se desiti petak, 13. oktobar u 9 časova u novom kulturnom prostoru Svitac. Adresa je Sutjeska 12. Ajde, recimo, neka se javi čovjek da vidi da i dođe nekoliko nas da podrži to. Matija je inače bio na našem open micu u Benakibi. Aha. Matija Ristić, kolega, super. Pozdrav za njega, lepo što se cimaš. I kaže, između ostalih, nastupa i vaš skorašnji gost Branko Krsmanović. Tako da izađe na binu i ćuti sve vreme. A ljudi mogu da se prijave za taj open mic na Instagramu Svitac 035. Ne tražimo video ili bilo šta za prijavu, otvorenog smo srca. Potrebno je spremiti materijal od 5 do 7 minuta, pa izvolite za mikrofon. Eto. Dobro. Vox kanal i Plavuša, kaže Nikola. Eto, vidi. Jesam rekao da ima 10% ljudi. Izvini, Plavuša sa dve čaše vina na Poprsju. To se ne zaboravlja, brate, to mi reci. Našao si još jednog perverznjaka, našeg Nikolu. Nikola, druže, kako da ti kažem. Vox, baci to iz ruku, Nikola. Dobro. Dobro jutro. Jedno pitanje za Nikolu. Da li si prebacivao posle emisije na Midnight Hot na Fashion TV-u? Samo me onako zanima. Razmisli, prijatelju, i veliki pozdrav za tebe. Kaže Emilija, dobro jutro, od kada dovodite goste, jutro sam posebno izuzetno prijatno iznenađena da ste pozvali Sinišu Ubovića. Pobogu, draga Emilija, mi smo Siniše od treći put u posljednjih godinu dana. Još malo pa će i platu da traži. Kaže, pratim njegov rad i volim to što radi. Imam pitanje za njega. Da li se treba zavući u svoje mikrosvetove i ignorisati bedu, tugu i jad kojim smo okruženi? Šta raditi? Boriti se ili bežati? Kako podići kolektivnu svest da znamo da odvojimo zlo od dobrog? Ima mnogo pitanja, ali ovo je dovoljno. Veliki pozdrav svima. Hvala, Emilija. Siniša? Ovo je fenomenalno pitanje, zaista. Taj mikrosvet, ja sam čak mislim i neki video, negdje sam nešto i pričao o tome. Naročito kada je krenula neka velika ovdje kriza neka u društvu.
Znaš, kao taj mikrosvet, to je nešto što je za mene bilo značajno u početku. Kao, znaš, kao kreiraš neki svoj mikrosvet i tu si zaštićen. Pa znaš s kim se družiš, znaš s kim pričaš. Međutim, u nekom trenutku moraš da shvatiš da je to sebično, da budeš u svom mikrosvetu. Zato što ti kao čovek imaš zadatak da odeš malo dalje od svog mikrosveta i da na neki način svojim primerom pokažeš da je u redu i slediti svoje snove i biti hrabar i uraditi nešto što će možda biti drugima nejasno, ali dakle, da ne budeš, znaš, ti kad se izoluješ, to je onda taj neki ono kao ružičasta, ona, kako se ono, pena od sapunice u koju se ti uvučeš i kao to je to i kroz tu prizmu gledamo samo život i zaštićen sam. Čovječe, ne možeš ti sebe na veštački način da štitiš jer ti živiš u jednom svetu koji postoji. Ovaj svet, ja kad izađem na ulicu, ja srećem neke ljude. Tako je, ti si u kontaktu, ja sam deo, ne tako možeš je, da se isključiš. Je. Dakle, šta je moj zadatak u svemu tome? Ne stalno da izbegavam, ne stalno da budem, nego ako mogu da razmišljam stvarno kako u toj interakciji da na neki način pomognem nekom drugom da možda vidi neki malo drugačiji primjer od onoga kakav on nosi. Bravo. I ja to mislim, znaš, ako ti živiš u nekom blagostanju i izobilju, šta god za tebe bilo izobilje, nije dobro da su ljudi oko tebe u bedi i depresiji. Tako je. Ti onda prosto nemaš, naš čovjek je, mora da bude umrežen. Ne možeš baš tako da se osam. Možeš sad da odeš, živiš sam negdje u pećini, izabro si to i okej. Ti si se onda stvarno isključio iz ovog sveta. Ali ti živiš, to kažeš, izađeš, vozači smo, ono... Da, tako ti je. Ne voziš sad, ne. Ne, bajs vozim. Bajs, uf. Nek ti je sa srećom. Kao tvoj sin. E, da, zato se i brinem. Sve što je na dva točka u Srbiji je podložno češćim padovima. Jel? Ali hoću da kažem, kad izađeš, sedneš za volan, ti si već onako, moraš da budeš prilično oprezan. Ne znaš ti da li ovaj vidi ružičasto ili je, tako je na rozeu. Tako je. E, ali pazi, sa druge strane i pešaci imaju ono ozbiljen problem. Ja sam sebe uhvatio, naučio sam to da kanališem, ali živio sam na Lekinom brdu jako dugo. Kao idem. I kao ne mogu da hodam ulicom od parkiranih automobila. Kao, dok ja nisam shvatio kao sa sobom dok sam pričao da kao ljudi stvarno nemaju ni gde da parkiraju. Da, da. Ja se užasno loše osjećaju u saobraćaju kao pešak jer i pešak je po zakonu ono deo saobraćaja. I kao nemaš gde da ideš. Da. Tako da saobraćaj je baš ono klik da možeš da poludiš ili da moraš da se središ. Evo, imamo i ovakve poruke. Ivan, pazi koji mazohista. Možeš li nešto drugo sem o tom stand-upu? Dosadan si. Nisi ti sam da vodiš ovu emisiju. Kakva podrška. Sa Maretom si dobar. Maretom se piše velikim slovom. A u tandemu, ali ovo, promeni, brate, na happy. Ne, brate. Stvarno, čovjek je u pravu. Ne treba da stalno ponavljamo. Ja znam da sam dosadan, ponavljam. Ali ja moram da zaradim svoj lični dohodak. Ne treba da stalno ponavljamo i nećemo ponavljati da sam 24. oktobra u Benakibi na svom solo showu i da su karte u prodaji i da na mom Instagramu filip.grenović to sve može da se vidi. Nikada to više nećemo pomenuti za 24. Ne, zato što je zaista nije u redu da se najavljuje 24. oktobar kao neki datum gde će se desiti nešto tako važno, a u stvari će biti samo tvoj nastup. Tako, ili nešto još ranije što je sutra ovo što ti radiš. Promenite, mislim, promenite žele, ali ostala jedna karta Burazeru, tako da... Zamisli, on bude ta jedna osoba. Ali njemu bi, Ivanu bi možda, vidiš, on odmah negativu. Nisi ti dobar da ti vodiš, ti si ovo, dosadan si, Dobro, ali evo, ajmo da okrenemo stvar. Evo, on je to napisao, ne treba on možda sad da okreće kanal, nego ti kao čuješ to, pa kaže, aha, dobro, da znam da sljedeći put možda mogu i malo više da pričam. Da češće dovodim ove goste. Treba čuti, treba čuti glasove ljudi. Da, u redu je, vidi. Treba čuti ako nisu, jedino šta ono naš kao komentar, nema veze ako neko se ne slaže to, ali ako su ono, znaš ono, ružni, bezobrazni, znaš ono, psuju i ne, to je već ono onako kao, ajdi, ne mora to u kuću da primaš. Tako je. Evo recimo poruka, malo pre Ivanove stigla, odlična emisija, prijavio mi gosti, divni su, bravo Srki. Sad ćeš lepše, hvala Vesna. E, to može, to već može. To može. Evo, Anđa kaže, Srđane, gosti su ti vrh, samo tako voli vas baka iz Bosne i Hercegovine. E, divno, pozdrav. I ti na ovu ljubav, razumeš, evo, i Ljiljana koja kaže imam 60 godina i nemački učim od pre 3-4 godine i Viber not responding, evo ga. Evo ga, ponovo je proradio, samo malo strpljenja. Krenula je nemački da uči od nule, težak jezik. Jedino čitanje je lako, čak i pisanje, ostalo me muči neopisivo. Ali uživam, odlična vežba za mozak. Bravo, Ljiljana. Ljiljana, pronađite kanal Vox. Nema više tog kanala.
Moja žena, moja Aleksandra, inače te pozdravila puno jutros. Hvala, Aleksandra Ljubović. Ona gleda trenutno seriju neku na nekom kanalu Euro. Tebe, neki, gleda seriju Planinski doktor. To je nešto što je snimano u, mislim, u Austriji, dobar, Tirolu. I ona gleda to, ima, ne znam, 100 epizoda i tu ona svaki dan po jednu odgleda, jer je to su predeli, to je divno. I kaže, što mi se sviđa sad nema. Ona je inače profesor francuskog i psihoterapeut. Ali kaže, što mi prija ovaj nemački jezik i uživa u tome. Tako da može na TV-u i da se gleda neki sadržaj koji, eto, može te obogati. Ako ne možeš negde da otputuješ, bar da gledaš nešto lepo. Upravo to. Da gledam. Mada bi ja radije da putujem, da gledam to pa u Švajcarskoj, te predele. Ja sad sam došao iz Švajcarske. De, pričaj nam. Bio sam u jednom od najlepših mesta ikada na kojima sam bio. Ja vidio sam one storije što dajde. Taj Engelberg, to je nekih sat vremena od Ciriha. To je planinski, kao naš planinski centar, ima 4000 stanovnika. Bukvalno, kako izađem na ulicu, kao da sam ušao u razglednicu. To su neki onako planinski vrhovi. Znači, u jednom danu sam bio na glečeru gore, gdje sam se, mislim, nisam imao skije, nego sam se ono klizao. Znači, snega je bilo neviđeno. Spustio se dole, u kratkoj majici šetao oko jezera, a ujutru u 7 sam išao da trčim i u toj vodi koja se sliva sa glečera, u potok dolazi to. Ja trčim pored. Da. Kao da se usre u prirodu. Tako sam se israo pored, u razredu. Čekaj bre, stani bre. Vide oni. Kad je Srbin. Trčiš pored i ideš i vidiš potok koji je ono providan do kraja. Ja kažem, ne, ja moram da uđem u ovaj potok, da se okupam. I onda sam i snimio sam istoriju odatle. Znači, to je bilo ovako, ali ne mogu da ti opišem. Winkhoff metoda. Winkhoff, da. Prilazi ovaj iz obezbeđenja Schildingom, gospodine, zabranjeno je kupanje tu. Da, ovi su mislili da sam bio u jezeru u kom ne sme inače da se kupa, kad su vidjeli ovi Švajcarci tamo. Ja kažem, ne, bio sam ovo, a potok može. Sjećaš se kad smo ti ja davne godine prvi put bili, platio sam kaznu što nisam bio vezan na zadnjem. To sam spominjao sad. Ušao sam u auto, kažem, jer treba da se vežem pozadi. Kaže, ne, rekao, moj srki se opeko onomad. To smo išli do Lucerna. Yes. Sad sam bio pored Lucerna i išao sam u spa u Lucerna. Vezan, vidiš sa dva to? Pojasa. Ne, znači napred sam sedeo, tu sam morao svakako. E, dobro, mi nisu naplatili što nemam onaj booster za djecu. Jer ja nisam mogao da dobrati. Da, nisu te ni videli, kad su te videli, zato su ti naplatili. Zašto djeti nije vezano? Sad smo otkrili konačno. Vidi mali puši. To je bila ta varijanta. Dobro. Slušaj ovo, Nikolu, My Fashion TV i RTL edukativne emisije. To je bilo edukativno za mene. Pusti Srki, on je puritanac, a vegan ne jede ćurke. I kad smo kod tog veganstva, ima nešto što sam obećao isto da ću da najavim, a to je... ništa, ajde pričajte vi. Samo reci da nije reklama, znaš. Jeste reklama, ali reklama za ovaj jedan festival veganstva. E sad, kako se to zove? VG Fest, jel' tako? Ja mislim da jeste. Evo, sad ću da potražim na Instagramu. Ja sam bio vegan jedno vreme, pa sam se ponovo vratio na... Na normalno, da si teo da kažeš. Evo ovako, VG Fest, koji se ove godine održava program, dakle, VG Fest festival, koji će se održati 13. i 14. oktobra u Dorćol placu. Biće zanimljivo za sve vas koji pitate šta jedete, šta, i dođite, dakle, 13. i 14. u Dorćol plac i zapratite Instagram stranicu BGVG Festival. Tu imate sve, biće silna predavanja, biće klope, VG izazov sa Danielom, znači zdravi obroci za svaki dan, predavanja, znači od, ma celodnevno druženje. Dođite, probajte, koga zanima, jel? Nemojte da hejtujete a priori. A evo i to, sad kad pominješ to vege i sve to, znaš, čovjek stvarno i tu treba da bude otvorenog uma. Znaš, mi smo eto i u tom kao jednolični ta neka ishrana, znaš, ali kada si otvoren da probaš neke nove ukuse, kao i neke nove ukuse života, tako i nove ukuse hrane, stvarno se iznenadiš. Ja sam bio na tom veganstvu nekih skoro godinu dana. To je fascinantno kakvih obroka ti možeš tu da se najdeš, kako možeš dobro da se hraniš. A zašto sam bio na tome? Jer sam trčao, spremao sam se za maraton i onda sam shvatio kao da mi... Da, ti si počeo da trčiš maratone, zašto to radiš? Istrčao sam već dva maratona. Bio si u Istanbulu sam prvi put maraton. A u Izraelu? A u Izraelu sam polumaraton trčao, u Parizu polumaraton, u Beogradu nekoliko, da.
On je bolestan čovjek. Ja sam dobio psa i zovemo ga Kipčogi, tako da, to je, da. I to je lepa vest što si kupio psa. Udomio. Udomio si. Udomili, žena i ja, da. Jeste. Školiko Kristina dobro utiče na tebe. Jeste, stvarno jeste. Kakav ti je osjećaj sad, imaš živo biće, zvao me jedno 5 puta. Da, stano. Zvao se, pomagaj, vadi me odavde. Da. Pa ima 2 meseca, beba je, još uvijek nije primio tu posljednju vakcinu kada primi 21. oktobra. Bukvalno ga ono... Za koronu. Čekamo, za koronu, da. Onda ćemo i krenuti da ga malo izvodimo, još uvijek je po kući, ali čovječ, idemo do prodavnice i počinjem da razmišljam šta njemu mogu da uzmem. Već sam počeo tako i baš. Član domaćinstva, super, bravo što si me ispravio da nisi kupio nego si udomio. Da, to je baš... Moji su svi udomljeni, jel? Ja se izvinjam, meni sad neprijatno. Slušaj, ulica rađa grešnike, znaš, moj pas je jedan od njih. E, ali sad sam htio da se nadovežem za ovo što ste pričali za veganstvo. Moj super drugar Mladen, koji je turistički vodič, jako često na putovanjima govori o nekim pričama koje nisu direktno vezane za destinaciju koju vodi. To je dosta zanimljivo, odvedete u Egipat da gledaš piramide i pričati o Fruškoj gori. Ali stvarno da neku širu sliku i onda je on pokrenuo jednu priču koja me kasnije navela da istražujem. Srbi su generalno uvek bili do pre nekih 150-200 godina ljudi koji nisu jeli životinje i kao generalno i u toj Nemanjićkoj Srbiji od obroka koji su uključivali životinje mogla se naći samo neka divljač. Domaće životinje, konji, svinje, sve ostalo, ovce, su se koristile za potpuno druge stvari i smatrali su nekako članom domaćinstva u našoj tradiciji. I od mesa su generalno kao vekovima ljudi ovdje isključivo divljač. Vidi, to je tačno. Ja sam istraživao malo tu. Znaš, kažu, restoran tradicionalne srpske kuhinje i to su onda roštiljčina, šopska salata i ne znam. I onda sam istraživao šta su zapravo, nije baš da si ti imao varijantu, odeš u prodavnicu, bolja cena, kupiš parizer, nasečeš, nego ti mora ako hoćeš životinju da naoštriš oružje, da ideš da loviš, a biljke si imao tu. Tako da mi smo odrasli, odnosno jeli mnogo više heljde nego što to danas jedemo. Nije baš bilo ni pšenice svuda i malo kad istražiš vidiš da je tu bilo, kao što je recimo dokazano da su se gladijatori u Rimu hranili veganskom ishranom i da su bili nagrovani upravo toga. Ja sam zato i počeo da vežbam, da sad pokažem da i biljojedi mogu da imaju mišiće. Avokado i brokoli. Najstariji srpski kolač, što je isto ono fascinantno, kao mislim sad, možda ću da smo, meni stvarno zanimljivo jako. Najstariji srpski kolač više ne može nigde da se nađe, ali kao svakoga može napraviti kod kuće. Uzme se viljamovka, ne rakija, nego baš kruška, i seče se, prokuva se vino, stavi se u vino ta kruška i ostavi se vino, najbolje bi bilo 2 dana, da upije sve to i onda se izgubi ukus alkohola jer ima mnogo šećera i ta kruška se pojede u slast. To je kao najstariji srpski dezert, tako da eto, koga ne mrzi, neka proba. Jako jednostavno za napraviti. Da, bravo, to bi mogli neke recepte. Pišu ljudi da je emisija danas drugačija, ali da je super. Evo, i kaže, gosti su odlični. Dobro, šale se na račun. Recite gde nastupate, niste dugo. Nećemo više da ponavljamo 24. Da. Kaže, zašto naš predsjednik stalno mrači pa naučio od prethodnog predsjednika tome? Gosti su fenomenalni. Ja sam kao Siniša uvek nasmejana i pozitivna i super mi je, penzioner sam i uživam u životu. Ljiljana iz Zemuna. Kako je lepo. Ja sam kao Siniša penzioner. Znaš šta mi je najtužnija stvar u ovoj zemlji? Ovo je umetnuti blok, sve između ovo. Najtužnija stvar u ovoj zemlji, sad si ti to vjerojatno i u Švajcarskoj primetio, ali gde god odeš preko, vidiš penzionere koji žive život u penziji. Da, verujem, evo, to su, tako je. To je toliko lepo, na nastupu, kad mi dođu penzioneri. Znači, evo, na Crnom humoru mi je bio jedan stariji par pre 2 dana, bio sam presrećan, jer toliko mi je drago kada vidim da ljudi u tom trećem dobu i dalje žive život. Ovdje čak imamo često slučaj da ljudi koji imaju par u tom trećem dobu nekako gledaju da sve ostave potomci mi nekako se zatvore. To mi je baš onako tužno i možda jedna od najtužnijih stvari. Ali znaš kako je to? To je stvarno, znaš, čuo sam taj podatak kao 40% naše populacije nema nikakvu fizičku aktivnost. Razumeš, ne kreću se. I ti dođeš, sad kad sam bio u Švajcarskoj, znaš, tamo ljudi zaista i šetaju i tamo je ta kultura boravka u prirodi, nešto što je
prisutno stalno. Ti ovde, znaš kao, to je nekako, tako se samo spusti na taj nivo i mi uopšte ovde pričamo o gledanju televizije. Ma kakvo crno gledanje televizije? Nema da sede oni po ceo dan, znaš, nego ideš, koristiš priliku, ideš da prošetaš, ali je opet s druge strane sve to prilagođeno tome. Ti kad izađeš, da li ću da trčim, da li ću da idem putanjom da planinarim, da li ću da hodam, znaš, sve je prilagođeno tome da se zaista prevencija tako u tom je smislu, da ljudi ostanu dugo zdravi, a ne da budu bolesni već sa 25 godina, razumeš? Upravo to. A znaš šta je tu fora kao? To ti je ono da si kao od početka svog života svuda gledao natpise ne gazi travu, a onda odeš bilo gde u inostranstvo i sada da, na primjer, Nemac ima kališ, tu bi ljudi bukvalno nosili čebići i blejali na toj travi. Sede na toj travi. To je svuda tako, znaš, samo je kod nas svuda ne gazi travu. Mislim, jako je ono... To je komentar jednog drugara mog koji je bio u Nemačkoj, zaboravio sam koje mesto i opisuje mi, ja sam počeo se smejem, kaže, ma, mladi su im, bre, niko ne puši, ono, svi sede tamo na travi, ono, hrane se zdravo. Da, čekaj, kao užas. Kao, to je užas. Da, kao, znaš, niko, bre, ono, daj pivo, daj pljugu, znaš, sede tu na travi, sve im je, priroda. Mislim, statistički, mi smo nešto u samom vrhu po gledanju televizije. Pa, to ti koliko kažem gledamo na dnevnom nivou? A samim tim i po vrhu obolelih kardiovaskularnih obolenja, ja mislim da smo treći u Evropi. Znaš, sve to je povezano, to ima puno... Znaš, ali sada ne bude i to kao evo sad hejtujemo, zato što, znaš, nego ljudi treba samo da shvate koliko je važno za njih i da izađu u prirodu. Ja sam sa 43-4 krenuo da trčim, sad imam 50. Sa 44 sam krenuo da trčim i meni je to bilo kao najviše sam mrzeo trčanje. To je bilo nešto kao ne podnosim da trčim. I krenuo da trčim, krenuo i... Kad sam otkrio koliko u ovom gradu, na primjer, ima mesta gde ti možeš stvarno da odeš da trčiš, a to je Ada, to je... I šta, ne treba ti ništa posebno, čoveče, obuj patike i izađi. Dakle, nije sad kao treba mi para, treba mi vremena, ne znam nijakoliko. Idi, prošetaj. Vidi, uvek ćeš ti naći opravdanje zašto ne možeš da nemaš. Oblačno je, znaš, ono... Ja sam nekad trčao, onda sam skupio pare za kola i baš me... Ne, to je, znaš šta. A super mi je, to sam isto naučio od gospođe, jel te, koju toliko hvalimo jutra za... Znači, bukvalno... Još da je zaprosiš na kraju emisije i mi smo... Naučio sam od nje jako važnu stvar u vezi sa maratonom, pošto sam bavio isto trčanje, ali doduše na polumaratonu. Prva 3 kilometra da trčeš treba ti fizička snaga. Posle 3 kilometra više fizička snaga ne igra uopšte toliko glavnu ulogu. I meni je zato trčanje i sam maraton jedna genijalna stvar, jer je to sport u kome ti... primarno pobeđuješ sam sebe i nemaš protivnika. I to mi je, to je toliko jaka stvar i pritom je logistički veoma jednostavan, kao nije da je polo pa da ti treba, ne znam, konj. Znaš šta, ta trka čitava je kao jedan život u malom. Znaš, ti prođeš kroz sve, ono, uspone, padove, od ushićenja do razočarenja, do bola, do patnje, do radosti, do navijanja za drugog, do podrške koju ti neko pruži. Znaš, i na kraju dođeš i staviš tu medalju. Znaš, i kad staviš tu medalju, u stvari ona je zaista samo simbol toga, čovječe, šta sam ja prošao da bih sad ovo izveo. 42 km trčiš, mislim, 4,5 sata, ideš. Prepešačiti nije lako, tamo li... Ej, zamisli, znaš kako sam to počeo posle, kad sam, znaš, uđem u auto, idem, kažem, ja sam ovo pretrčao. A slušaj ovu priču. Moj drugar, Dalibor Grbić Dapač, iz Zagreba, imao je neku tešku priču, životno umrla moja žena i tako dalje, i on je, nije religiozan, ali je otkrio taj put do Santiago de Compostela u Španiji. I on je krenuo da sa maju mesecu pešaka iz Beča, odgovarala mu je ta ruta pa će ići, zna kao put, gledao je. I sad on mi priča kroz Austriju prvo, znači on je 3000 i nešto kilometara prepešačio za nekih 4 meseca, recimo. To je baš onako. I čuli smo se tokom njegovog putovanja. On je prolazio, znaš, pogotovo u početku, otekle noge, žuljevi, ne može, pa 2 dana mora neplaniranu pauzu da pravi, pa nema, kao što je on mislio, smeštaj da je jeftin, morao da plati ovo, planirao je da spava u prirodi, ali hladno je, šator, vraćaj to, šalji kući nazad. I bilo je momenta kao, ne znam da li ću izdržati, da li ću... Onda je imao Švajcarsku, gde Švajcarska nije u Evropskoj uniji, tako da je on bio u roamingu tu i nije mogao da koristi internet. I onda je celu Švajcarsku, to je, šta reći, jedno 2 nedelje, boga mi, 2,5 nedelje... Tu je žurio, da je prođe. Pa mislim, žurio, znaš, prolazio je bez nekog snalaženja, znaš, ja pomislim, čekaj bre, odeš na Košutnjak pa se izgubiš, gde je staza, gde sam parkirao, a ne u nepoznatoj zemlji, ideš kroz...
kroz ovaj putešestvije i kažem, dobro, kakav je, kaže, to je neverovatno šta ti, takve ljude upoznao, pa neko krene iz, znaš, to ima i dužih ruta, pa kaže, stariji čovjek, srećem ga, ja sad, ja sam hodočasnik, ja njemu, kaže ona, a ovaj delo je kao da je tu šetnik, kaže on, pa ja sam. Kaže, onda se ispostavi da njegova je ruta mnogo veća, ja ono, posramim se i kažem, čekaj bre, ovaj 70 godina ima, vidi ga šta radi, znači ne treba se predaš, ono. Ja, evo, šta sam doživeo u Istanbulu, trčim i sad na nekom 20. kilometru vidim čoveka ispred mene, ide i to dosta brzo. I nekako kako mi pogled skrene, on nema jednu nogu, nego ima onu protezu. Čoveče, znaš si koja je to snaga volje, koja je to izdržljivost, koja je to potreba u stvari da se živi. Razumeš? I mislim da takvi primjeri za ljude treba da budu, čovječe, pa nemoj da odustaješ od sebe, nemoj da odustaješ, živi, pa dokle god si živ, pa živi i zbog uspomena na te koje si izgubio, koje možda nisi još uvek prežalio. Živi jer tvoje, što duže budeš tu, prenosit ćeš, ako ništa drugo, priču o tome ko su bili ti ljudi i šta su ti značili i šta su tebi doneli u život. Znaš, mislim, to su sve neke onako vrlo uzbudljive stvari, mislim, ako sagledavamo život iz tog ugla. Tako je, tu si po neko iskustvo došao, znaš, dok si živ, ne, pa drihneš. Ideš dalje, valjda. Tako je. Ti si skroz kontra od ovog Kovića. Umrite, umrite za ovo, umrite. Živi. Nemoj da pozivaš ljude da žive. Pa ne, znaš ono karma, kao, znaš ono, ideš, ovaj život je toliko loš, kao samo da umrem, da u onom drugom bude bolje, razumeš? Da, i onda se rodiš opet u Srbiji. A, do mojega. Kaže Ana, pozdrav, da li možete da pustite gosta da ostatak emisije priča o Cirihu, planinama, glečerima i da nam kaže da li su oni napravili vidikovac i put do njega? Ne, imaš ovako stazu jednu divlju. E, znaš šta, evo sad, na primjer, to, ja se stalno nerviram kad odem u te neke zemlje i onda meni ljudi pišu često, pa dobro, Siniša, imamo i mi divnu prirodu. Jeste. Imamo fantastičnu prirodu, ali šta mi uradimo sa prirodom? Upravo to, mi, nama je najvažnije kafiće da napravimo. Znači, meni je to stvarno fascinantno, da ti gde god dođeš, znači, Ada je cela kafić, mislim, to je plutajući kafići. A ti u stvari, onda ja trčim po onoj Adi, još uvek je to i zaštićeno, ali kao idem, automobili me obilaze, mislim, zato što oni mogu ceo dan da prolaze dostavna vozila, ova, ona. Tamo je to napravljeno tako da jednostavno država ima na tom potezu do gore, do vrha, od koji je 3000 metara, imaju dva velika, na primjer, neka mesta gdje možeš da staneš, da popiješ, da pojedeš nešto. I to je to, čoveče. Ja ne znam da li si bio u Zagrebu na Jarunu. Ne. Njihova Ada. Jesam. Dva kafića. Tako je. Či priroda, tako šetaš se, lep sređeno je sve. Ali mi razmišljamo, a odlazak u prirodu je da sednem u kafić. Tako je. Da zapalim cigaru, da gledam ne znam ja šta. Okej, super, ali ne moraš to tu. Ako si došao tu, idi možda malo da... Pa pazi, to... mislim, ruku na srce. Ja dolučin sam bio 2-3 godine na Zlatiboru i meni je taj centar stvarno onako... Ne sviđa mi se, ne volim tu estetiku, ali to je možda 5% cele planine. I ti kad kreneš da šetaš po Zlatiboru, ti van tog centra zaista nigde ne možeš naći ni kafić, ništa. Imaš na kraju gondole gore na vrhu i to je to. Znači, stvarno možeš da uživaš u toj predivnoj prirodi. I ljudi nekako su, ja mislim, počeli da odbijaju da idu tamo jer misle da ne, nije, to je bukvalno manje od 5%. Tačno, mi smo već 20 godina, idemo na Zlatibor, ali upravo to, na 10 km od Zlatibora, tamo smo stacionirani i onda odatle ideš, šetaš, imaš stvarno. Mislim, ima puno stvari. Pitanje je šta kome treba, znaš, ali mislim da negde generalno nama trebaju stalno neke senzacije, pa nam nikad nije dosta. Pa odvedeš dete u prirodu, pa mora i onaj naduvani žuti, onaj tobogan, razumeš, pa čoveče, pa pusti ga, vidi ovo. Tamo, na primjer, nema. Tamo je postavljeno, ali i tamo se isto gradilo nešto. Nije baš da ima tamo vidikovaca koji su pravljeni. Ali je pravljeno tako da priroda se ne naruši, pravljeno je tako da gore ne budu kafići i da ne bude trafika i da ne bude kineske igračke, nego zna se zašto se ide gore. Ideš ne gore, posećaš da... pola šume da bi napravio vidikovac i parking i ugostiteljski objekt. Bili smo Srki i ja zajedno na jednom prelepom vidikovcu pre godinu i po dana, onda je kasnije Srki išao i sam na kapiju Podrinja. Da, bravo, znaš, bravo. Ti kad staneš tamo i gledaš, ti da ne znaš gde si, ti bi rekao Švajcarska. Kod bajne mašte, jesu. Stvarno bi rekao i baš smo se lepo i ljubili. To. Ja stvarno predivno tamo. Kaže Marica, imam 64 godine, sutra idem na Sinišinu radionicu sa sinom od 34 godine iz Kragujevca. Radujem se tome, ali se pitam, da li je to u skladu s mojim godinama, pitanje za Sinišu? Apsolutno je u skladu sa vašim godinama. Ako Siniša može u 84. da drži ta predavanja. Meni je najstarija polaznica radionice, na primjer, bila 80 i nešto godina. Imala u Zagrebu, na primjer, kad sam radio radionicu. A godine nikakvu ulogu tu ne predstavljaju. Pa tako je. Evo, pogledaj Željka Samara. To je divno.
to je divno da baš u tim godinama. Znaš kao, negde u svetu je potpuno okej da sa 60 godina upišeš neki novi fakultet. Mm-hmm. Pa šta kao, imaš neko novo interesovanje, pa što ne bi? A ovde, znam i samo birokratski da prođeš do toga da možeš da upišeš, a ne da krenemo od toga kako će da ti se smeju. Ali sve su to dobre stvari. Mi živimo u jednom fantastičnom, u jednoj fantastičnoj zemlji gde imamo puno izazova i gde imamo puno prilike da stvarno ostanemo dosledni sebi. Jer imamo toliko tih ometača, toliko distrakcija i ako se tome prepustiš, ti zaista ćeš da toneš. Tako ali je, ti kažeš je. Sebi, čoveče, pa ovo su za mene baš dobra, dobri neki pokretači. Ma ne, ja ću da nastavim dalje, uprkos tome. Vidi, samo je pitanje, znaš, kad je problem ispred tebe, da li ga posmatraš kao, eto, opet, ne da mi život mira, ili je to nešto tu da nešto naučiš iz toga? Ja kad sam došao iz Amerike, kad sam završio tu edukaciju i kad je trebalo kao sad ovde da počnem nešto da radim, kao neke programe ličnog razvoja, moj najveći strah je bio, šta će ljudi da kažu? Šta će kažu, evo ga sad ovaj glumac, pa da, nije ni u glumi nešto uradio, znači nije to, pa evo sad hoće da se bavi ovim, a onda ovi što se bave neki psiholozi, ovi će kažu, pa šta sad, neki glumac treba da nas ovde podučava nečemu. Onda ovi koji, znaš, mislim, ti stalno, i onda kažem, čekaj. Potrošiš mnogo energije na to šta će neko da kaže. Tako je. I dan danas ima komentara, ima ovog, ima onog, ali znaš. Evo ti na hiljade i hiljade komentara. Uglavnom su pozitivni, ima, evo, moram da pročitam, mnogo se narod raspisao, pa da ih ne zapostavimo. Dakle, moram da vas demantujem, živim u Heidelbergu u vezi alkohola. Vikend i muško i žensko ne zna se ko je gori. A što se tiče zelenih površina, to je tačno, uživaju svi za sve pare. Dobro, smanjite alkohol, ja znam to kao, radi se naporno, pa daj vikendom da se ušljemam, da ne vidim šta, ni to. Sad sam sa puno naših ljudi radio u Švajcarskoj kad sam bio. Ima ljudi koji su presrećni životom tamo, koji su se nekako integrisali, kojima je to neki potpuno normalno mesto za život. To je njihova neka, kako rekao, zemlja u kojoj žive. I imaš ljudi koji su tu isto 20 godina kao i oni i koji su sve vreme u otporu prema toj zemlji i ništa im se tu ne dopada. I to je sistem koji je loš. Tu ti naplaćaju kaznu za ovo, naplaćaju... Znaš, mislim, to je pitanje stvarno kako ti gledaš na to. Ako hoćeš da se negde uključiš u taj sistem, ja verujem da možeš da uzmeš najbolje od toga. Ako nećeš... Pa pazi, to isto važi i za ovo ovde. Znaš, kao gomila stvari ne funkcioniše, gomila, ali kao isto nigde ne možeš da se, ja mislim, provučeš tako lagano kroz neke birokratske zavrzlame kao ovde. Tako je, to je jedna velika prednost koju mi zaboravljamo koji ovde živi. I ima ovde, znaš što ono, s druge strane, stvarno kao ovde izađeš, vidjet ćeš puno radosti na ulici, vidjet ćeš puno nasmejanih lica, vidjet ćeš puno lepih ljudi, vidjet ćeš puno... Znaš, dobro, Srećko, izvini. Izvini, Ismet je poslao, pozdrav iz Sarajeva, ne znam ko je lik pored tebe, ali frajer je kopija Halida Bešlića iz Mlađih dana. Neću dijamante. Jel to beše Halida Bešlića? Suho, zlato. Briljant, kaka pesma, čoveč. Da, dobro, lepo, što da ne. Ličimo na razne. Dobro, vidi. Mislili ste da neće Halid nikad doći kod Crkija, ali ko bi rekao čuda da se desi? Halid i, ne znam, ti bi kao Čola mogo... Ne, nije Čola. Nije Čola baš ovako. Ovo je... Da. A vidiš kako on pozitivno razmišlja, ti izgleda stariji od njega, čoveče. Jeste. To je isto tačno. Da, koliko ja beše imam? Šta si rekao? Ne znam, 80-ak. Znaš šta, mi kad smo radili Indeksovo pozorište, idemo na turneju po celoj Srbiji. Ovo moram da ispričam, ovo je fenomen bio. Znači, to je 2006, 2007, 2008, tako, to je taj neki period. I sad idemo u Šabac. Kaže Siniša, tamo sam bio zaposlen, radio sam u Šapcu predstavu, dođemo u Šabac, svi, gde si Siniša, idemo u Zaječar, tamo sam bio zaposlen, tamo sam radio. I, znači, nema pozorište, ja kažem, ovaj... Tuzla... Da, gde god smo otišli, čovjek je tamo radio, bio zaposlen, koliko ti imaš godina, jebote, 600, kad si stigao... Pa kao Peđa Bajović nama u stand-up. Kao Peđa Bajović. Gde god da odeš nekoga znači. Ali imao si dokaz, vidio si da me ljudi... Zato, to ti je bilo... Znaš, ja rekao, aj, sad ćemo, dođemo, nema nikog, znaš, uvijek, Siniša, pa pola iz tvoje generacije odšli u penziju, znaš, neverovatno. S Joakimom Vujićem tamo da, turneje sam, radio. Ja lektoricamo sam tekstove, ja malo pre pričam ovaj Desert Svetog Save, razumeš, i kao si više, da, znam. On je vodio program na inauguraciji Svetog Save. Sećam se kako smo ga osmislili, kako je nastao, znaš. Upala nam kruška u vino i kao eto, može sam. I zaboravili je dva dana kad ono... Kaže, vezano za najstariji srpski kolač, Viljamovka kruška je pronađena u šumama Engleske 1796. Ukrštanjem sa drugim sortama je dobijena današnja varijanta crvene i žute Viljamovke. Možda je drug mislio na gospođinku, ovčarku,
ili neko ti pa ne, dobro, ne znam. Pazi, možda se nekada sa nekom drugom kruškom pravilo. Kapiram da sad uzmeš bilo koju krušku ovu. Ali ja ne znam da li se zna da su Srbi odavde odlazili baš u te krajeve. U Englesku, pa da. Jeste, jer se ovdje nije smjela gaziti trava, pa su išli tamo da bi gazili. Da gaze, gaje i puše, da. Najbolja zemlja, najlepša zemlja na planeti, a najgluplju vlast biramo decenijama. Paradoks univerzuma je naša domovina. Današnja emisija daje nadahnuće, humora koliko treba, a intelektualnog razgrebavanja na maksimumu. Svaka čast, pozdrav za goste. Obrade, hvala ti. Hvala, Obrade. Ja mislim da smo blizu drugog bloka reklama. Šta kažu? Klimni glavom? Može, dobro. Idemo na još jedne kratke reklame, a onda u nastavku čitamo vaše silne poruke. Evo, nisam našao ni jednu negativnu još posle ovog. E, bila je jedna, ko o čemu ti Srđane o Zagrebu. Evo ga, Mirko kaže, ko o čemu ti o Zagrebu. Mirko, moj stand-up nastup možete gledati 19. u Akibi, 20. u Beču, eto. Da ne bude da samo pričamo o Zagrebu. A Zagreb pripremamo. A Zagreb pripremamo, eto. Siniša je pomenuo Zagreb. To će biti centralno. To će biti tu u areni u Zagrebu. Eto. Idemo na kratke reklame, vraćamo se za koji minut. Evo nas u zaustavnom vremenu, tu smo danas u nešto drugačijem sastavu. Gosti Filip Ugrenović i Siniša Ubović. Čitamo poruke. Evo, Denis kaže, bio sam u Kelnoj okolini prošle godine kad sam video stare fabrike i rudnike i hale divno sređene, svemu su promenili namenu, sada su to muzeji, hale za žurke, festivale, odmaralište. Nisam bio šokiran što je tako, nego što je to tako jednostavno, a mi to ne radimo, a toliko starih fabrika i urušenih zgrada po Jugoslaviji. Jeste, lepo bi bilo da imaju u Ljubljani jedan bivša kasarna. Zaboravio sam kako se zove, neko me zove sad, da, ništa, morat ćemo da odbijemo poziv. Iz veterinarske ambulante. Ma trebalo je da se javiš, pa trebalo se javim. Bilo je i tih varijanti. U Ljubljani, znači, pretvorili su staru kasarnu, jedan, pa kao studentski kulturni centar, isto u Mariboru ima pekarna, jedan deo gde kao imaš koncerte, imaš sve. Meni to recimo fali u ovim zdanjima kao što je Beograd na vodi, naš nešto, zbog čega bismo mi otišli tamo. Meni je super u Hamburgu, na primjer, imaju taj deo grada koji je bio ta najveća luka na... A smo putovali, da, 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 ti si stvarno jedan od ljudi koji je najviše putao posle onog Mićića iz Kontikija pokojnog. Volim. Svaka ti čast, izvini, Hamburg prekinuo. Oni imaju, znači, ta stara luka, tu ima 40 starih onih zgrada, sve ostalo u cigli i tu su sve bile prodavnice tepiha, odnosno trgovalo se tepisima. I oni su svim zgradama promenili namenu, između ostalog Mini Mundus, najveća ono zbirka maketa na svetu je u jednom od tih i tako dalje i tako dalje, ali u jednoj zgradi su dali svim ljudima koji su došli iz Afganistana, iz Irana, generalno sa istoka, da i dalje prodaju tepihe. Jer je to kao da bi ostalo tako stalno. I kao, prosto je nevjerovatno kako su zadržali taj ovaj mali. Dobro, vidi, to je a lepo. Fun fact, izvini, a fun fact, ulazimo unutra, kao najstarija iranska prodavnica tepiha u Nemačkoj. Ulazimo i kao, where are you from? Belgrade, Serbia. A, pa vi ste naši. Da, je moguće. To je nevjerovatno da nas sve nema. Da, da, da. To je... Pa dobro. Takav smo narod. Lidija kaže, redovno gledam razgibavanje. Danas sam posebno srećna što je gost, naš dragi komšija Filip iz Kraljeva. Veliki pozdrav od Lidije i Vula. On Lidija i Vule, kako ne, predivni ljudi. Predivni ljudi, veliki pozdrav za vas. Divni ljudi, Mirjevci. Video sam im se sa čerkom, neki posao smo odradili pre par dana, jako uspešno, tako da mi baš drago. Lepo, od para koje si zaradio, kupio si sako. Da, da. Pozdrav Srki, gosti su fenomenalni, naročito Siniša, od njega se puno može naučiti, mogli bi ga satima slušati. Može on satima i da priča i sutra će i preko sutra pričati, jel tako, ljudima koji žele da nešto u svom životu promene, nadamo se na bolje, jel? Pa to jeste, to je ideja. Da, da, vidim da dosta ljudi pominju to kao alkoholizam, alkohol, utapanje tuge u alkoholu. Probali smo, ne ide. Jel? Sva trojica smo prošli, to je nekako energija na kredit koju uzmeš, Filipe, u tebe gledam. Pa vidim koliko me gledaš. Ali presto si, i ti si presto, ti stvarno... Pa nije, volim ja da popijem, mislim. Pa ali nije... To je sad, hvala Kristini, umerenije. Pa da, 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 jeste, jeste. Dobro, Siniša, za tebe znam, vidio sam posle maratona si okačio u Izraelu, gde je bio maraton, i to sam zapamtio, falafel i pivo. Što je to bilo dobro. Mogu da zamislim posle maratona. To obično kažu i treneri i svi, kao posle trke velike uzmeš pivo i naprijed kikiriki ili nešto tako, kao to Japanci. To je naprijed Murakami radi. Dobro. I stvarno je... Haruki Murakami, da, da, da.
On mi je bio velika inspiracija isto i za trčanje. Pisac, ne? Aha, dobro. On je baš po tome prepoznatljiv, ima je knjigu o čemu govorim kad govorim o trčanju, o svom maratonskom putu. On godišnje nekoliko maratona istrči. I onda kroz tu knjigu saznaješ puno o tome. Ali to kao popiti, ja nešto, pivo mi nije neko omiljeno piće, ali to je... Ali vinjak derem. Da, vinjak nije ga bilo u Izraelu. Da. Pa znaš šta, čovek mislim da stvarno, ne znam, nekako se isključuje kao sad nešto radiš na sebi, ako nešto, znaš, kao pa da li piješ, da li jedeš ovo, da li je, znaš, sve su neka pravila, čovječe, ako imaš meru u tome što radiš, sve je dobro. Naš Mihajlo iz Osla kaže, Srki, gosti su vrh, ako može kratko od Halida, ej, samo da mi je ladne vode za Romanije. Jao, super, divna je publika. Dobro, bližimo se mi lagano kraju. Ako imate nešto što biste još poručili narodu... Ja moram nešto jako važno da kažem. Molim te. Dakle, s obzirom da se bavimo stand-up komedijom i Srki i ja i još mnogo naših kolega, mi imamo čoveka u Novom Sadu koji sve to organizuje. On je prosto Brian Epstein domaće stand-up scene, jedan od najboljih menadžera koje znamo, takođe i komičar početnik Nebojša Grujić, njemu je danas rođendan. Bravo što si se setio da je danas... Ja stvarno moram da čestitam rođendan zaista geniju organizacije Nebojši Grujić. Grujić doktor Nebojša. Grujić doktor Nebojša, predivni čovek. Nadam se da ćeš poživjeti još mnogo dugo i da ćeš mnogo još dugo raditi sa nama. I eto, volimo te puno. Eto, to sam htio da kažem, ja se izvinjam. Bravo, Siniša, za sam kraj. Šta da radimo, kako osmeh i mi na lice da navučemo? Trudom, radom, akcijom. Dođi sutra na radionicu. Evo to jedno upražnjeno mesto za tebe. Da, ljudi, ujutru kad se probudiš, stvarno, budi zahvalan na prilici koja ti se pružila da si živ i da imaš priliku da možda uradiš nešto na neki nov način. Mislim da je to više nego dovoljno. Osvrni se oko sebe, vidi drage ljude koje imaš i imali lepšeg načina da počneš dan. Gledaju pravcu napretka, a ne u nedostatke. Divno. I sa ovim lepim rečima ja ću vas pozdraviti. Uživajte u vikendu. Dakle, osmeh na lice. Dođite na neki stand-up. Mi ćemo se potruditi da vas zasmejemo. Uživajte. Volim vas. Vidimo se od ponedeljka ponovo, Mare i ja, u redovnom terminu mentalnog razgibavanja. Pozdrav!